Ja sam Ognjen Oković. Zovem se Strahinja, prezivam se Leto, imam 10 godina. 3, 2, 1, sad! Kreni. Ba, to. Ajmo, ba, to. Možemo... Ovako ćemo, ajde, idemo. Ajmo. Bravo. Vode sve! Mane, brzo, Ogi. Bravo, majstere. Ajmo. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Puno kola. Ja sam korektno zadovoljan sada. Prvo u početku je malo strašno, pa onda se navikneš, onda se snađeš i onda dobiješ kasnije i bude ti drago. Pomoglo mi je što je moj drug Vuk navio i što mi je rekao da uzmem Harry Pottera.